na stavljanju festivala predstavljam vam navijačku grupu Grobare. Pored mene su momci sa juga, a odmah do Čegi, vođa Grobara. Za početak, Čegi, da čujemo nešto o tome kako funkcionišu Grobari, da li ste svi Grobari ili tu ima navijačke grupa pod raznim imenima koji su jedinjene u ovu cilinu, da nešto kažeš uopšte tome kako funkcionišete, kako ste organizovani? Pa po meni to su samo grobarske brigade na jugu. Tu ima neki podgrupa manjih i svi funkcionišemo kao jedno telo. Da li postoji neki datum ili kada ste nastali, da li se razvijete neki dan? Pa ne, datuma ne mislim da mi Leo ne zna datum kada je to sve nastalo. To je bilo davno. I preteča smo svih navijača u Jugoslaviji. To svi znaju. Svati njegove neke ranije dane koje si ti proživao aktivno sa Grobarima na ta gostovanja, na utakmice koje su ostale tebi u ovako najboljim sećanjima. Pa ranije je bilo mnogo lepše nego sada, bilo je mnogo opuštenije, bilo je više zezanja, išli smo na gostovanja u velikom broju. Ta putovanja su u stvari i donosila najviše ljudi, dovodila najviše ljudi na stadionu, jer je tu bilo baš ono zezanje maksimum. To je bilo znači negdje od 80. godine pa do 90. išlo se, znači išli smo svuda po Jugoslaviji, Zagreb, Split, Vinkovci, Osijek. To je bilo najzabavnije, a i Skopje, Sarajevo. Mnogo je bilo dobro. Da je bilo tu raznih iskušenja, pretpostavljam. Pa tu kreneš, upadneš u taj voz, kreneš i tu se formiraš ono kao navijač. Znači, prvo ta gostovanja, tu se malo pokažeš kakav si, imaš srce, voliš Partizan i onda stasavaš. Uz ta gostovanja se ono sve napredovalo. Recimo, imaš da izdvojiš neko mesto gde je bilo možda, ne znam, najgore, najveće tuče ili nešto slično? Pa zna se, bilo je uvijek u Zagrebu, u Splitu dobro, a ja mislim da se najbolje dešavanja zbivala u Vinkovcima. Kad su ušli u prvu ligu, to je bilo mi tamo 85. godine, ja mislim, otišli smo tamo baš ogromnom broju, napravili smo totalni haos. Ceo grad, celim gradom smo se vidjeli i svi su, prebili smo se. Recimo, u inostranstvo ste išli? Išli smo u inostranstvo. Bilo nas je dosta u Mađarskoj, preti video to na 5000, bilo nas je u Milanu 4000 i po ovim drugim mestima, bilo nas je u Nasnom Zajbahu dosta, tako. Bili smo primetni na tim mestima. Htio bih da ispričam na gostovanju u Milanu, kad smo igrali protiv Intera, išli nas je odavde 5000. Navijači su nas dočekali Milana sa aplauzom ispred stadiona, dok je na našoj strani bili navijači Intera i zajedno sa nama navijali. Prebili smo takvu batljadu da su se i sami Italijani čudili. Posle utakmice su nas isto ispratili sa aplauzima, a sutradan ili posle nekoliko dana u Super Tifu smo izašli kao prvi navijači. Naša navijačka grupa je bila na prvom mjestu Grobari. U tog ostavljena Milana bilo dobro, ali sad na Skaju je baš bilo, seta nas je oduzela, ovo bombardovanje Zagreba, dobro poznati objekti, stanica milicije, Sava Gore. I to je sve što fali sada, znači... Vi ste bili neka preteča? Pa ne znam da li, ali ispostavljeno se da jeste. I... Da, ono što su cigani radili u Zagrebu, nisu mnogo veće, da kažem, upravili, kako se zove, znači, godine dve pre toga, samo u policiji su davali, znači, te snimke i izlazili javnost, ono, mislim, bilo je mnogo gore, kad smo išli, znači, godine dve pre toga, a na snimku i vidi se nekoliko navijača Partizana.